Anđela, ko su ovi ljudi? Pa ja sam znala... Prepoznala barem po glasu, ikone su sve iste. Znam na pamet sve, pa da, znam na pamet. Da, tiše. Ko su ti ljudi? Moja kuma, tačnije, njoj sam ja kuma Kristina, Snežana, moja drugarica, Marija i Aleksandra, moja drugarica koja mi je prenijela pozdrave od porodice, što sam i prepostavila. Ja sam već rekla, pošto sam da već... Da tvoji neće se tako sume. Je, tako je, to je već bilo jasno kao dan. I prepostavila sam da će preko Aleksandre, ovaj, moje ovaj, najbolje drugarice. Jel tebi pošle... nešto znače ove ikone sa što su bile? Znaš koje su to šta li? Kako ne, pa Aleksandra je... Ovaj, čekajte ljudi. Mislim, neću da pričam o tome, ali ona je onaj... Ikonopisac? Ne, ona je udata za popa, ona je Popadija. A, Popadija. Da. I onda ovaj, mi imamo te neke naše ovaj, prijatelje tu, tako da je meni totalno jasno zašto je to tako. I ovaj, ponosna sam na nju što je to sve. Vjerujem da ovim nekim, što mi je rekla u nekim riječima, prepoznaje da je sve onako kao što i treba da bude. I mnogo sam srećna što su mi rekli ono što vjerujem da je šta tako. Šta ti je najbitnije? Ne zato što želim to da čujem, nego zato što čekajte, ljudi, šta vjerujem ti da je najbitnije bilo? Pa da... Da su ponosni što sam ostala takva kakva jesam, što sam iskrena, kako god to bilo, što sam ostala dostojanstvena, što su ponosni na mene, opet kažem, i to mi je najbitnije. I da mi je porodica prenijela pozdrave, što znači da je sigurno sve u redu, jer sam rekla, pričala sam kad dođe do tih klipova, ako bude bilo, ovaj, ako budem tu bila, da znala sam da se neće snimiti, rekla sam, ako budem nešto loše uradila, nemojte da me pozdravljate ako vas obrukam na bilo koji način. Samim tim što su mi prenijeli pozdravi i sve ono što mi ona rekla da mi oni to isto misle, ja znam da je sigurno sve u redu i presrećna sam zbog toga. Isto toliko kako sam ti rekla. A ostala devojka što je najduže pričala, ko je to? Posljednja, Snežana. Da, a to je Snežana. Jeste, to je moja drugarica. Malo starija, dobro, ali moja drugarica. Kuvat. E, a reci mi, čime se ona bavi? Ona radi u jednoj poslovnici, Telekom. Mm-hmm. Isto u Herceg-Novom? Jeste. Evo vidjeli ste, a od tvoje porodice znači niko nije bio? Ne, Aleksandra mi je prenijela pozdrave, sve ono što, oni, što ona misli i oni mi šalju, tako da eto. Hvala ti. Vidjeli ste Anđeline čestitke od njenih prijatelja koji su preneli i čestitke od porodice. Sad ćemo da vidimo sljedeće čestitke za koga su.